Ne stišao se gnev većine Srba na Kosovu i Metohiji povodom Kurtijevog poteza da imenuje čoveka sa 1.500 glasova za ministra za zajednice i povratak u vladi Kosova. Neuobičajeno oštar i emotivan tim povodom bio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je Kurtija nazvao terorističkim ološem. Da li će Srbija bojkotovati predstojeći samit Evropske unije Zapadni Balkan, koji se utorak održao u Tirani? Kurti u Kosovskoj skupštini rekao da dijalog sa Srbijom nije među njegovim prioritetima, kao i da neće formirati zajednicu opština sa srpskom većinom. On je pozvao Srbe koji su napustili kosovske institucije da se prijave na konkurs za posao. Evropska unija inače ukida vize za Prištinu i za Kosovo. O svemu tome sa gostima Tomom Filom i Milanom Parivodićem. Dobro nam došli. Izvolite, dragi gosti, dobrodošli. Hajde, Tomo. Poštovanje, gazim i dolazim. Poštovanje, gospodine Fila, drago nam je da ste došli. Gospodine Parivodiću, vi ste naš stari drugar. Tako je. A Toma je novi. Ne, Toma je novi što se tiče dolaska u naš studio. Jeste sad prvi put kod nas? Prvi put. U ovoj emisiji. Pa Zoran me nije hteo. Koliko? Ajde, Toma, zovem te. Ne, zovem te. Teti Slava, te ideš na put. Dve, tri nedelje vas je jurio. Da, dve nedelje. Pa ne, samo prošle nedelje nisam mogo. Dobro. Su te neki zdravstveni problemi, ali nije rešeno. Ali rekli ste da vam se ipak sviđa i da nas gledate, što je za mene velika stvar. Pa ja vas stalno gledam i stalno mislim kao i skupština. Znaš, oni misle da se mi bijemo kad izađemo napolje. Dobro. A ovo mi pijemo kafu svi, i opozicije. Dobro. A šta, vi mislite da se on i ja bijemo posle emisije? A to tako ljudi misle, da posle toga, ko zna šta se dešava. Pa da ja kažem... A šta, vi se ne bijete? Ne. Mislim da bi to bilo neravnopravno. Ja mislim da bi ipak Zoran možda odneo tešku, kako se ono kaže, minimalnu pobjedu na poene. Ajde da idemo na ozbiljne teme. Evo, da idemo sa gospodinom Filom. Ja hoću ga pitam, predsjednik Srbije, čuli ste šta je rekao za Kurtija. Hoće li predsjednik da sa terorističkim... Uzem mi... Teo je da pita ovo, da li će predsjednik otići da se vidi sa terorističkim ološem? Ja mislim da treba da ode, jer je uvek bolje biti tamo i reći nego ne biti. To je moje mišljenje, a on će da odluči sam, jer on je izabran. Pa i odgovornost. Ima vremena do utorka. Meni su naučili u Grčkoj šta znači taj referendum. Kaže, čekaj bre, kakav referendum? Jesmo mi birali Zorana Ostojića da bude predsjednik vlade? Pa jesmo. Pa onda neko on odlučuje. Što bi ja izašao na referendum? I to je priča. A, da se ne sakrivaju političari... Nego da kažu šta imaju i gotovo. Pa dobro, ali Milorad stalno ističe kako je raspoloženje naroda tako, pominje nekakve ankete javnog mnjenja, pa misli da političari treba da slušaju ono što narod misli, nesvesni da političari, na primjer Vučić, ima mnogo više informacija no što narod ima. I narodni poslanici i političari. No što narod ima. Dakle... Kako vam izgleda ovo, hoću, neću da idem i tako dalje? Izgleda mi kao pregovaračka pozicija. Kao Dači što kaže, i ako ode, i ako ne ode, to će biti u srpskom interesu. A pa to je vrlo precizno. Nije baš tako rekao. Kako sam ga ja razumio? Rekao je da je odluka na predsjedniku, a da će on odlučiti u srpskom interesu. A ne, i ako ode, i ako ne ode, nemoj da okrećeš, jer Dačić mi... Dobro, da damo. Dakle, će predsjednik moje stranke... Dobro. Ne, ali kao i uvijek. Vrlo je alergično na SPS. Ja uvijek mislim da je bolje sedeti za stolom nego da odlučuju za tim stolom bez tebe. I ja sam uvijek za to da Srbija bude uključena da sedi za svim stolovima, a ne da sama sebi isključuje sa stolova. I stari princip najveće lisice međunarodne politike Velike Britanije, always a seat at the top table. Yes. Uvek moraš da imaš. Prema tome, ne biti u Evropskoj uniji, ne biti čak ni u NATO-u, to su greške. To su greške. Mi moramo biti svuda tamo gde se donose važne odluke.
Inače si objekt odlučivanja. Inače si objekt odlučivanja. Tako da, u svakom slučaju, oni će tamo nešto odlučiti. A da li će odlučiti bez nas ili sa nama, mnogo bolje da odlučuju sa nama i da znamo da damo svoj doprinos toj jednačini u odlučivanju i da ne budemo objekt odlučivanja, nego subjekt u donošenju odluka. Ako si tamo, možda teraš malo vodu na svoju vodenicu u prevodu. Apsolutno, ne malo, nego možeš mnogo. Mnogo možeš, jer srećom s druge strane imaš Kurtija, koji je čovjek majstor da napravi grešku. I onda, kad imaš takvog jednog genija, onda treba ga pustiti da greši, treba ga pustiti da srlja, a ti si onda dobar, pametan, ispravan i saradljiv. Gospodine Fila, ovaj Kurti koga pominjemo, ali moramo da ga pominjemo, ponovo je sad javno u Skupštini rekao da ga ZSO, zajednica za opština, ne interesuje uopšte. To mu je i plan. Neće da diskutuje. I program je odav. Dobro. I uopšte, zašto je on važan uopšte? Mislim, ne razumem. On je jedna marioneta koju Amerikanci te neće da prihvati, neće da razgovara o tablicama. Odjednom dođe američki ambasador, on odjednom da hoće da razgovara. Mislim, nije on bitan za ovu priču. Ovo dve stvari sam ja govorio uvijek. Prvo, da se pitanje Kosova i Metohije rešava u Beogradu, dok se nađe čovjek koji će da potpiše. Ako ga nađe, to je Kočaj Jovanović koji je rekao da dobrovoljno će da ode i tako dalje. To je prvo. I to je ključno pitanje. To je pitanje gde je odluka. Odluka je u Beogradu. Dobro, a drugo? Drugo, ako mi pogledamo Kurtija i sve ostalo tamo, to je gubljenje vremena po meni. Ali treba ići svuda. Treba ići sarađivati i s NATO. Treba sarađivati sa svima. Ali ne možemo mi ući u NATO sa svežim bombardovanjem od 99. Ne može. Znate, recimo... Pa ne zovu nas. Ne, pa kad bi se mi pojavili, ponudili, primili bi nas odmah. Tu nema problem. Ali isto, evo recimo da, Kosovo, priznanje Kosova, pa naravno. Pa dobro, i u Evropu ne možemo ući bez priznanja Kosova. Ne može. To je pa, eto, mislim da nije mnogo toga tajno. Ali hoću da vam ispričam jedan detalj. Recimo, ja sam pokušala je politika preko jednog novinara, Šajina, da se realizuje jedna ideja da Papa dođe u Beograd. Prethodni patrijarh Blaženo počeši Irinej, kad sam razgovarao sa njim, rekao je sveže je Jasenovac. Ne možemo tomu da prihvatimo još vremena. Da li je bio u pravu ili nije bio u pravu, ja mislim da je bio u pravu. Treba vremena da prođe. Vreme je rešenje za sve. Pa i za Kosovo, znate. Dobro, je li to vi zagovarate status quo i zamrznuti konflikt? Ne. Ja sam za Grenelovu priču. O tome se radi. Da ima mnogo stvari... Da Amerika preuzme ulogu. Preuzme ulogu i da se onda deo po deo rešava. Jer prvo rešiti da li imaš struje ovdje, pa onda da li imaš grejanje, pa onda da vidimo šta vi pričate, vas dvojice. Treba uslovi određeni da se urade. I zato Grenel... Kad ste pomenuli Grenela, on je dao izjavu kako Kurti nije omiljen ni u Americi, ni u Evropskoj uniji. Tako je. Ali, izgleda... Zbog frizure, ja mislim. Ne, ali zanimljivo. Prošli put kad su ga Amerikanci smenili, kad su mu srušili vladu, on je dobio apsolutnu većinu. Dakle, izgleda da i na Kosovu, kao i u Srbiji, oni koji se ritaju na Ameriku i na Evropsku uniju, dobijaju glasove ljudi. Jeste, on izgleda da njega doživljavaju kao nekog njihovog principijalnog branioca prava. I da on po tom osnovu kao dobija, ka patriotu, da on tu dobija. I to je Balkan, znači što si veći inadžija, to si veći patriota. To je stari. Odnosno, što više, kako da kažem, ružnih reči upućuješ prema zapadu, ispada da si veći patriota. I generalno, što se više plaši stranaca, što više ti mrziš strance i što više ti od tih zlih stranaca braniš svoj napaćeni narod, to si veći patriota.
Da, to je merilo. Ksenofobija nije baš prisutna kod nas toliko. Mi mnogo naroda imamo u Srbiji. Grci su pametni uradili, ili imaš Grk, ili ako ne misliš tako, napolje. Doviđenje. I doviđenje. Da, da, da. Prvo etničko čišćenje je Markos napravio. Ovaj je Metaksas. Da. Kad je rekao za 30 dana ima napolje. Oni su to, Tomo, sećao se, još zvali ostracizam. Ostracizam, tako je. U staroj Atini, ostracizam. On te protira, nisi dobar građanin i to je to. Nemaš ti s nama da živi među medvedima. Cinceri, možda zamećeš, nevažna grupa da ja pripadam, ubi mene i bi patrija, mi smo Srbi ovde kad smo tamo, Makedonci su dole i tako. I odjednom i Grci zabrane i da kažeš da si cicarin i kamo li da upotrebiš jezik, jer za to bilo hapšenje. Kad pričamo o Makedoniji i cincarima, samo da podsjeti, pošto znam. I znamo se iz Ohrida i tako dalje. A tamo, normalno, Makedonci imaju više partija, Srbi imaju tri, Turci imaju najmanje dve, Romi dve, tri, Bošnjaci dve, tri. Jedino cincari imaju, koliko ja znam, samo jednu partiju. Pa jeste. Ali oni su uvek... Oni su kao Mujo i Fata kod nas, znate? Tako su cincari za zezanje. Jer, recimo, predsjednik udruženja cincara kaže je smenjen u Bitolju. Zašto, kaže, viđen je da je platio kafu neko. Hteo sam da iskoristi vaše prisustvo. Ali su najbistri i najuspešniji. Makedonska akademija nauka napravljena, onda su je zvali Canu. Je cincarska akademija. Ali može da se čita kao S na ćirilici San. Hteo sam da iskoristi vaše prisustvo. Zoran će sad odmah da reaguje. Vi kao ugledni advokat, kažete nam, pa imali smo sve pravne mogućnosti svojevremeno da to Kurtija zadržimo. Što smo ga pustili? Vidi o čemu vam priča. A to je Koštunica. O čemu priča? Znao sam da ćeš reagovati. Politički zatvorenici moraju preodbiti. Bio je radio i... Bila je razmjena zatvorenici. Kad ste pali s vlastom, morate da se sloboda politički zatvorenici. Oni su nas, kao i pametan odgovor. Evo da odmah reći ću. Suština šta je bilo? Oni su odigrali drugu priču. Pošto je Kosovo na neki način vojska povukla, e, da ti ljudi koji su osuđeni, a Kosovari su, Šiptari. Bilo hiljada i nešto ljudi. Tako je. Da robijaju u svoje zemlje. U Prištini, Prizrenu i tako dalje. Kod Mitrovice i slično. I mi smo potpisali, Koštunica je potpisao, da oni prelaze tamo. I jedan deo je dobio aboliciju. Aha. Međutim, nemački ministar inostranih poslova ili ne znam koji je doveo te ljude do preko granice i pustio ih kući. Eto, to je bilo istina. To je ta priča. Nisu, oni trebaju da traže. Dobro, neću više postaviti pitanje ovo za Kurtija. Je li normalno bilo da posle pada komunističkog režima se oslobode politički zatvorenici? Politički svakako. Nije to baš tako. Politički, vrlo relativno. Pa nije nosio Kurti pušku. Pa nije. Ali dobro, ali nije komunista bio. Znaš što se zalagao. A vi marksiste ste zatvarali marksiste? Ne znam ja. Ne. Koji mi marksisti? Pusti mi marksisti. Ovdje ti ne sede marksisti. U redu, u svakom slučaju. Ja nikad nisam bio u partiji. Ni u jedni. Sad sam ušao u SPS. Pred 3-4 godine. I ti nikad nisi bio vjerojatno u partiji. Ne, ja sam u Savezu komunista nikad. U Savezu komunista primljen kao cela generacija studenta i od tada me niko ništa nije pitao. Juče si rekao da si razočaran učinkom naše reprezentacije i kao čovjek i kao komunista. A to je ono stara izreka. To je stara izreka. Da li u principu ovo što radi Kurti, miniranjem pregovora, ide na ruku onima u Srbiji koji isto smatraju da treba da bude status quo, da ništa ne treba potpisati, da time svesni, da time zaustavljaju evropske integracije. Da na neki način takozvane patriote u Srbiji, Kurti su na istom zadatku. Tako izgleda.
Kako mi smeta kad kažeš to takozvane patriote, bre, to je... Zato što nisu. Ti znaš da nisu. Kako znaš da nisu? Za mene nisu, ja sam patriota. A, dobro. Pa i ja sam patriota. Dobro. I ovo su ljudi patriote. Dobro, ja svi smo patriote. Pa kako možeš onda nekom da prilepiš takozvane patriote? Kao što ti kažeš takozvana vlada, a tamo sede... Ja ću uvek da kažem da je to takozvana vlada lažne države Kosovo. A dojuče ovi srpske... Ne mogu da ih priznam, jer sam u pravu, gospodin Pila. Smatraš da su oni srpske liste izdajnici što sjede u takvoj vladi? Ne smatram, samo slušaj šta kaže ugledni advokat. Dok ta država ne bude priznata u Ujedinjenim nacijama, ona nije država. Švajcarska je ušla u Ujedinjene nacije 73. pa niko nije osporavao da je švajcarska država. Ajde da idemo na status quo. Ti se osuđuješ sa Filom da diskutuješ o tome. Ja nisam za status quo. Naprotiv, ako mali pomaci, na primjer, da se obnove groblja, da se izvrše presude za visoke dečane, da se ljudi kreću slobodno levo i desno. Ja sam bio u Gnjilanu i to je jedno, to je kao geto. Tu u jednoj ulici su Srbi, ostalo ne smeju da izađu. U Prištini žive pored policijske stanice. Da se razumemo, to su koraci, elektrodistribucija, tablice, na kraju krajeva lične karte, sve polako. Jedan po jedan deo da se rešava i onda za nekoliko godina će ti novi ljudi koji žive tamo i ovamo odlučiti šta će dalje da bude. Evo to je. Znači ja nisam za status quo. Ne, status quo je glupost. Nego mora za niz malih koraka. Koraka. Koji su, to je Grenelova priča. Da ide napred polako, polako. I onda ti ljudi će... Step by step. Kad ti ljudi budu živjeli zajedno, onda će to pitanje rešiti. Isto tako i sa Hrvatima i sa Bošnjacima. Polako. Evo polako. Dobro, s njima nemamo nikakav... Kakav imamo problem? Ovo je problem koji nam zaustavlja... Pa kako? Imamo granični problem. Jer postoji granica. Osim Srbije i Makedonije nema ni jedna granica. Pa ako se ne dogovorimo o granici, bit će neka arbitraža i neki sud će da presude. Ne boj da, šta će da bude? Šta će da bidne? Pa ili se dogovorimo... Ne mora da znači, jel možda bidne? Nije između Hrvatske i, koliko ja znam, i Crne Gore još uvek definisana prevlaka. U privremenom statusu još od Cvilanovića. Pa znam, zato i priča. Da li u principu anti-evropske snage u Srbiji navijaju za status quo, da se ništa ne potpisuje, nadajući se kako dolazi do prekompozicije geopolitičke slike sveta. Kako je babi Milo, tako je se snilo. Evo, sad će da dođe do preokreta u Rusiji, pa će onda, ili će, to su one priče iz 1991. 1992. godine, sad će da dođe do ogromnog preokreta, pa ćemo onda mi da idemo na Berlin i tako, otprilike, to je taj nivo proročanstva. To su ljudi koji nijednu knjigu u životu nisu pročitali. To je problem. Ja vidim da ovi ljudi iz Evrope ne znaju gdje im je glava od Kosovara i Srba. I da, kao da im je to najveći problem na svetu. I Kosovari se ponašaju jako iracionalno i da kažem u pežorativnom smislu balkanski. Ja isto i sa naše strane vidim vrlo teške reči koje se izgovaraju njima i ja uopšte ne razumem kako, da li te teške reči su deo nekog vrlo neobičnog balkanskog pregovaračkog procesa, gde ja treba tebe prvo da skroz ponizim da bi ti meni lego na rudu za nešto. To nije obično način pregovaranja i rešavanja sporova u bilo kojoj životnoj situaciji. Ja mislim da je ovim ljudima iz Evrope preko nosa sve što se tiče tog rešavanja pitanja Kosova. A i oni su tome doprinjeli. Oni su sigurno tome doprinjeli. Ovi konkretno ljudi koji sad rešavaju nisu. Ovi ljudi, recimo taj Lajčak, jedan, on ima taj mandat to da reši. Oni to nisu. Ja mislim da Srbija ima i druga posla osim rešavanja pitanja Kosova. Mislim da mi imamo egzistencijalna pitanja, kao i svaki narod, koja treba da se rešavaju, dnevna pitanja, strateška pitanja budućnosti Srbije, opredeljenja,
privredna pitanja, socijalna pitanja, brojna druga pitanja. Nama pola dnevnika se bavi, mi se pola dnevnika bavimo Kosovom. I tako 20 godina unazad. To je jedna ogromna... Dok ne rešimo taj jedna problem. Jedna ogromna nacionalna... Pa to je kao da imaš jednu parnicu. Evo, Toma to najbolje zna. Ti imaš jednu parnicu i ti si rešio da tu parnicu dobiješ. I ti si cijel svoj život upropastio jer se baviš jednom jedinom parnicom. I na kraju ćeš možda i umreti i neće završiti tu parnicu. Možda je bolje nekada i pustiti stvari da idu, da bi tvoj život prošao normalno, a ne da fiksiraš svoj život na jednu parnicu koja je vrlo problematična, da li ćeš je ikada moći dobiti. Tako da mislim da treba celo to pitanje i dizanja tenzija spustiti na jedan nivo ranga značaja tog pitanja. Jer to pitanje nije pitanje koje će opredeliti budućnost srpskog naroda. Ono što će opredeliti budućnost srpskog naroda je natalitet. Pitanje onoga što ja zovem egzodus, a to je ogroman broj ljudi koji odlaze iz zemlje. Postaviti pitanje i jedan broj se i vraća. Ima nekih 92.000 kažu da se vratila, sad tu da su mladi. Sad ispada je 800.000, onda se manje za 10. Kaže, evo, mladost nam se vraća, Luka Bojević nam se vratio. Znate taj što se kaže? Mladi nam se vraćaju. Nemojte to. To je bio štos preko telefona. To je odličan štos, ali... Dobro. U svakom slučaju... Dakle, mi imamo pitanja koje su zaista egzistencijalna. Evo, sad smo imali prebrojavanje građana, mi još čekamo sad rezultat toga. Da li će tu biti 6,5 miliona ljudi ili 6,600 ili 6,300, to je veliko pitanje, ali svakako neće biti više nego što je bilo poslednji put, a poslednji put je bilo 6,900 bez Kosova. Ali je ljudi pomrlo, morate da znam. Jedan broj ljudi je pomrlo, ali veći broj ljudi je otišao. Korona i veći broj ljudi je otišao. Tako da mi moramo se baviti budućnošću, a ne pitanjima koje su se desila pre 20 godina i koje su manje više i završena pre 20 godina. Samo je pitanje kada ćemo mi to shvatiti. To je još Dobrica Ćosić tako govorio. A da li na neki način ruska agresija na Ukrajinu uslovčeno ubrzava sve. Ne, drugo sam teo da odgovorit ću ti na to. Ja mislim da će biti promene u globalnom sistemu. Jer očigledno BRICS dobija neki svoj značaj. Azija dobija veću vrednost od Evrope koju Amerika očigledno želi da osiromaši. Po mom mišljenju je to tako. Jer tri puta veće cene i tako dalje. Ovo drugo sam ja teo da kažem. Srbija se nalazi u jednom momentu. U jednom raskršću sada. Mi počinjemo da polako gradimo privredu. I sa investicijama koje vole, ne vole, sa stranim Greenfield investicijama i tako dalje. Dakle, počinjemo da se zaimamo, jednostavno da kažem, da dobijemo nešto. Ali ne zato što smo ušli u BRICS? Ne, nema veze, to je odgovor na tvoje pitanje. Ali ovo je na paralivodujuću ovu priču. Dakle, mi imamo šansu samo kroz mir. Tako je. Mir da se razvijamo i da zaradimo i da nam rade ljudi i da nemamo nezaposlene, da ne beže napolju, da se podižu plate. Jer znaš kako kad neće da ti pobegne, kad dobije ovde bar približno koliko bi dobio tamo. Vrlo je prosto. Ali nemamo mir, imamo u Evropi rat. To pričam. Ne, u Evropi nema veze. Samo da mi ne zaratimo, ne daj Bože. Da nam se ne desi. S kim mi da zaratimo? Na Kosovu mogu nemiri da budu, da mi dođemo u problem. Jer onda će nam reći, vi ste poslali dobrovoljce, vi ste naoružali grupe. Slušajte Radu Trajkovića, kaže, neoružane bande iz Srbije se šete. Tako je. To je vrlo opasno. Da li rekla iz Srbije ili lokalno? Iz Srbije. Iz Srbije, rekla i čak sa severa Kosova. Sa severa Kosova, iz Srbije. Znači i lokalno, a ne iz Srbije. Ne, iz Srbije.
je bila je neka priča o stajanju. Bila je, tačno ste u pravu da je rekla i Srbi. Tako da je to, to je problem. I onda ćemo mi biti krivi bilo šta da se desi tam. Znate? Jer ja imam iskustvo sa ranijem pričom oko Rugove. Sećate se da smo išli da se smejali. Išao Milutinović u Čištinu. 14 puta smo išli. Išli. I onda šta su rekli? Vi ste krivi, pa vi, čim tebi ne dolaze, onda si ti kriv. I tako smo dobili ono što je trebalo da dobijem. Jer od početka su to želeli. Jer smo trebali. Ali gospodine Fila, Vučić je rekao, dozvoli Zorane, Vučić je lepo rekao, i kad govori gospodin Parivodić o miru i gospodin Fila, on je poručio na Instagramu da se Srbija neće odreći ničeg svog, ali da nećemo, da to ne znači da ćemo da ratujemo, nego da sednemo i da razgovaramo. To je jeste suština. Pitanje ili citiraš Vočića čisto da gledaoci, ako nisu čuli šta je rekao Vučić, da saznaju. To je pitanje da gospodin Fila recimo kaže da li je to ispravno mišljenje. Ispravno je naravno. Zato što ako bez mira mi nećemo napredovati. Ne mora da nas bombardaju. Dovoljno da nam povuku investicije. I idemo nazad opet. Kao što su iz Rusije povučene. Pa nije, ne može, pa nisu sve povučene, baš toliko koliko to što se priča. Pa je bi bilo dobro da povuku i nama samo to. Nikako da ne povuku. Nemci da ne povuku, dovoljno je 100.000 i nešto ljudi ostaje bez posla. Pa to je i sve vreme hoću da govorim, da kažem. Samo je mir, nema cenu mira. Jer mir, mi možemo uz mir, u miru da se razvijamo. Pitanje uvođenja Rusiji embarga ili ne je za mene sporedno pitanje. Ako se dogovorimo s Rusima da ne glasaju, da stavljaju veto na bilo šta oko nezavisnosti Kosova, to bi bilo u redu. Ajmo malo ovo što se dešava u Ukrajini. Kako vam izgleda ova taktika terorisanja civilnog stanovništva kao zamena za neuspehe na vojnom frontu? Koja bre sad? Odakle ti ta ideja? Pitao sam čoveka nešto, nisi tebe pitao. Pa odakle ti ta ideja bre? Daj mi primjer. Jel ti ne gledaš vesti? Gledam vesti. Gledam, ali ja gledam, ali nisam vidio to. Ali vidio sam streljanje zatvorenih, zarobljenih vojnika. Bravo, streljanje zarobljenih vojnika. Bravo, hvala što mi pomožete. Da li je moguće... Onima što je pucano u glavu, je tako? Da li je moguće da Rusija nema onu paučinu ugljenu kao što su imali Amerikanci kad su nam gasili struju bez uništavanja dalekovoda, termoelektrana, brana i tako da? Pa ja ne znam, ali verovatno da nema. Verovatno da nema. Očigledno je da... Samo je Amerika bacila... dve atomske bombe na Hirošimu. To nema veze. To su samo Japanci neke. Mali narod. Rusi su ušli u taj rat i pogrešili. I ne mogu se iz toga izvući bez teških posljedica, nažalost. To je posljedica oblika vladavine koji je u Rusiji. Kad bi oni bili zemlja u kojoj postoje jasnija kontrola vlasti, institucionalna kontrola vlasti, ustavna kontrola vlasti, ono što zovu checks and balances, onda ne bi imali onaj sastanak od 21. 22. februara kada njih dvadesetorica se tresu kao terijeri pred ruskim carom i on ih proziva kao učiteljica đake prvake. To nije normalna situacija da se ljudi u zrelim godinama ponašaju kao šiparice pred vladarom u 21. veku. Dakle, tamo u toj vlasti, u strukturi te vlasti nema nikakve kontrole. Nema nekoga ko može da se usprotivi donošenju pogrešne odluke. Kada nekome, kao što je Putin, se u glavu usadi neka misao mesijanska da on promeni sada tok, odnosno da promeni rezultat 20. veka, a taj 20. vek je doveo do nastanka Sovjetskog saveza i raspada Sovjetskog saveza, i on sad želi
na neki način da rekonstituiše u stvari rusko carstvo onako kako je bilo u 18. i 19. veku, uprkos tome što je svet sasvim drugačiji, mora da postoje društvene državne strukture vlasti na vrhu koje će ograničiti ponašanje takvog čovjeka. To ne postoji. I zbog toga ruski narod plaća ogromnu cenu, nažalost. Ova situacija će dovesti do zaostajanja ozbiljnog Rusije i izolacije, osiromašenja Rusije, ali što je još mnogo gore, učinit će tu državu zbog te vlasti, ne narod, nego tu državu zbog te vlasti nasilnikom, kao što je bila nacistička Nemačka 40. godina. Oni zaista ozbiljno razaraju Ukrajinu. Ozbiljno razaraju Ukrajinu i onemogućavaju život u Ukrajini. Znači, to je politika vođenja rata da ja onemogućim da Ukrajinci žive u Ukrajini, pa da se oni rasele, pa onda valjda ću onda moći da osvojim tu Ukrajinu bez Ukrajinaca. To dotle ide. Ali, to je potpuno neverovatna situacija. Dozvolite da vas prekine, molim vas. Ursula von der Leyen predložila jednu interesantnu stvar. Da se formira Haški sud za ruske zločine. Ne, za zločine u Ukrajini. Za zločine, za ruske zločine. Nije rekao, neće da sude Ukrajine. A gde su, evo imamo tu pravnika, samo da postavim pitanje. Piše za Rusiju. A gde su tu sada Ukrajinci? I da li je, to kako je gospođa Ursula zamislila, to je pravno nemoguće, je li tako, gospodine Fila? Pa i onako je nemoguće. Ona je Ukrajince praktično oslobodila unapred i rekla da treba da se osnuje samo sud za ruske zločine. Tako je. Ajde ovako da vam postavim pitanje. A zar Ukrajinci nisu činili... Vama upadne razbojnik u kuću. Ne daj Bože. Ne daj Bože. I vi se branite protiv tog razbojnika. I onda neko formira sud i protiv razbojnika i protiv vas. Tako je. Je li to normalno? Ne, normalno je. Je li to normalno? Čekaj, pa, ne. Je li tako? Nije. Ko si ti, bre, da se ti braniš u svojoj kući? Ne, to je jedan je. U svojoj kući se braniš svim sredstvima. To u Americi ima pravo da je sobio. Jel mogu ja da vam ja... Evo, vrlo prosto ćemo. Evo, pusti ovo. Hrvatska je postavila teoriju po koje, pošto je JNA, odnosno Srbije, napala Hrvatsku, onda hrvatski branitelji ne mogu da vrše ratne zločine. To je poenta priča. Znači, taj razbojnik jedan, imate nužnu odbranu, jedan, to je lako. Međutim, ako vi pogledate Hrvati, jer to ratni zločin što bombarduju kolonu Srba. Naravno da je. Tako je. E pa, onda nije to razbojnik koji je ušao u kuću, nego nešto drugo. Znači, ovako. Haški tribunal, prvo da to razjasnimo. On je formiran odlukom Saveta bezbednosti pomoćnog organa Ujedinjenih nacija, koji nema pravo po povelji da pravi svoje pomoćne organe. To je prvo. Ali ono što je važno za ovu priču, niko ga nije potpisao od velikih sila. Ni Francuska, ni Nemačka, ni Engleska, ni Amerika. Ni Rusija, naravno. Ni Kina. Šta nije potpisao? Da dozvoljava da se upotrebljavaju oni odavde, kao i Florence Artman, što Francuska odbila da je pošao. To ti govoriš o stalnom... Ne, o ad hoku. A što se stalnog tiče, ista priča. Ad hok je samo za prostor Jugoslavije. Za Jugoslavije, ali za ratne zločine na prostoru Jugoslavije, pa su ispali samo srpski zločini da su bili. A onaj iz Hrvatske, pa generali su... Sve onaj otrovo. Ne. Pa oni, to su bosanski Hrvati. Ako to je uslovno rečeno, biti Hrvati su Hrvati, ali ovi iz Bosne i Hercegovine. Pa bosanski Hrvati i bosanski Srbi. Završite misao, molim vas. Što se tiče ovog novog statuta, također nisu potpisali velike sile. Te prema tome, Ursula von der Leyen, što je babi milo, to je se i snilo. Od tog suda nema ništa. A drugo, i što je vrlo važno, pod dva, mora Rusija da izgubi rat i da se raspadne. Pa onda da dođe neki DOS na vlast
tamo, kao što je došao kod nas, pa da izručuje, pa da proda predsjednika Republike, Slobodana Miloševića. Da izvrši svoje međunarodne obaveze. Da izvrši svoje međunarodne obaveze. Ne, oni su Slobodana, to smo se i nas dvojice raspravljali i na drugoj televiziji, oni su prodali Slobodana i to je njihov pregovarač Begović to i napisao u knjizi. Hvala Bogu da neko, da ne bude Toma sam priča. Da neko kaže istinu. Istinu. Dobro. I prodati. A onda je Koštunica je izručio sve generale, ministre i tako dalje. Izvršio koji međunarodnu obavezu Srbije. Nije to međunarodno. Što prekideš čoveka stavno? Ne, ne. Samo ga dopunjuje. E sad. Ne ponove. Samo, ne, ne. Ne, o, sad da se razume. Bila međunarodna. Ako se uradi, ne kažem. Ali kako ćete to u Rusiji da uradite ako se ne desi DOS? Mhm. To sam teo da dobro. I onda da nekom hoće da... Kako je to moguće bez... I zato Rusi ne smiju da izgube rat. Ali ne treba ni NATO da izgubi rat. Mora da se sedne. Da bude nerešeno. Pa na neki način. Da se, da se nađe rešenje. Nerešeno. Pa ne znam kako, ali ovo ima nuklearno oružje. Nije to bacanje... one pa baby bombe. Pa šta, ako imaju nuklearno oružje? Pa, šta je znam? Imala je Amerika nuklearno oružje, pa se povukla iz Vijetnama i Afganistana i nije pretila će baciti bombe na to. Pa da bacila, se... ne, niko nije pretila. Bacila je na jabla. Tako je. A zamisli, a Rusi su se borili protiv Hitlera. Prvo, Rusima su Amerikanci mnogo pomogli u Drugom svjetskom ratu da dobiju rat na istočnom frontu. Tako je. Ponavljam, Rusima su Amerikanci mnogo pomogli da dobiju rat na istočnom frontu protiv nacista. To je vrlo važna informacija koju treba da... Naoružavanje. E sad, ono što Srbi olako misle, to je da je situacija između Srba i Hrvata ista kao između Rusa i Ukrajinaca. Ona je sasvim drugačija. U čemu je razlika? Kao što je Toma rekao, JNA je bila armija cele SFRJ. I Hrvatska. I, znači, JNA je bila armija i koja je trebala da brani Hrvatsku i integrite cele države. I kada su oni proterali JNA, oni su proterali svoju sopstvenu armiju sa teritorije Hrvatske. I to se sve dešava u situaciji gde je verovatno 20-30% svih državljana Hrvatske su Srbi. Etnički. Pa onda imaš još one Jugoslovene koji su također većinom u stvari etnički bili Srbi. Jest. I to je jedna situacija raspada zemlje 1991. pa nadalje, koja je užasno tragična i takva je kakva je bila. Sasvim je drugačija situacija između Rusije i Ukrajine, jer Sovjetski savez se raspao, čini mi se, 1991. godine. Mirno, bez rata. Mirno se raspao, što je bilo nešto fantastično, u stvari to nije bila najveća tragedija, to je bila najmožda bolja stvar što se tako desilo. Zamislite da se to desilo tada kao sa Jugoslavijom. To je bila najbolja informacija. Znači, Putin je već tu opalio, što je rekao da je to najveća tragedija 20. veka. Drugo, 1994. godine u Bukureštu, u Budimpešti je zaključen sporazum o rešavanju pitanja Ukrajine. Tako. Što su Ukrajinci dozvolili da na Krimu, da ostane ruska crnomorska flota, da kompletno nuklearno oružje ode u Rusiju i sva su pitanja raščišćena. I onda se garantuje teritorij. I garantuje od strane Rusije, Amerike... 2014. zaboravio se. I onda, 2022. godine, ovo se probodi napadne... Moramo da završamo. Ne, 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 2014. je propisano sporazum. Jel misliš da će se ikada suditi za ratne zločine? Ne verujem da će se suditi. Biće neki sud moralni, kao Raselov sud će biti, ali formalno to neće biti suđenje. Kome to kažete za Putina, je? Da. Neće moći, suviše to je nuklearna sila, tako da nije realno da se to desi. Onda mora iza NATO agresiju na Jugoslaviju. Zato što Savez bezbednosti ne može da osnuje sud zbog toga što Rusija ima pravo veta. Ne, znam, ali ne može ni Generalna skupština za to što smo mi tražili. Pa nije bilo. Ali odbrana od agresije, isto može da bude, da se tu počinju ratni zločini. Može, kako da ne. Moraš da razumiš da velike sile imaju svoju rezon. Jeste. E, Florence Hartman, koja je tužena za odavanje tajne neke,
Francuska je odbila da je izruči. Nemačka je promenila zakon da onog Tadića izruči u Hag. Moramo da završavamo zbog veza. Prema tome, kad je velika sila, druga su pravila igre. Hvala vam, gospodo. Bilo je vrlo lepo slušati vas i biti s vama u društvu. Bilo je zadovoljstvo meni posebno sa Tomom. Da vidimo šta...